nisam, htjela sam kao da ostavim za uspomenu, ali to mi treba zbog nečega, taj novac. Ovo smo dobili ja i Gagi od fanova, posteljina koju sam ja zaštekala. Evo, vidim. A šta? Dobro, šta treba? Znači, ne želim je, dajem je tebi u povjerenju tvoje ruke. Posteljina. Aha. Koju smo dobili, vidi. Ko je dobio posteljinu? Ja i Gagi. Ovo smo ja i ona slikama, vidiš? No, vidim, ono, vidim, da ste normalni bir, vidi se da niste iznutra. Da nate nešto, šta hoćeš ti sad od mene? Pa da je založi. Jel si izgubila nevinost na njoj? Jesam. Nemoj za jesam koji života. Put? Drugi. Koji put? Sedamsto. Nemoj. Šta hoćeš, Mona, više? Daj dvije. Dvijede? To. Evo ti hiljade, da te moje oči ne vidi. Budeš još jednom došla što hoćeš. Hvala ti. Ajde, normalno hvala ti.